U prilistavanju naš gost bit će Miodrag Miša Stojanović, kolega novinar, urednik, višedecenijski svedok i izveštač sa mnogih sportskih događaja. Dobro jutro i dobrodošli. Takođe i autor više sportskih knjiga, je li tako Miša? Tako je, prvo da pozdravim gledaoce, da pozdravim ekipu i da pozdravim kolegu Simića. Jeste, mnogo sam radio, godinama stvarao, što filmova, što knjiga, što serijala, tako da ima dosta toga lepog u mojoj biografiji. Kada pričamo o biografiji, naravno, dugo godina u Večernjim novostima, sportu, tip novosti i brojne izdanja. Da, najduže sam proveo u novostima, bog me jedno 30 godina. Za karijeru novostima me vezuju mnoge lepe stvari, to je pre svega onaj pohod Crvene zvezde, Bari i Tokio. Tu sam radio jedno vreme i kao PR, pomagao sam ekipi koja je stvarala ta velika dela. A radio sam i, možda je to jedna zanimljiva stvar koja se ne zna, Crvena zvezda je napravila projekat kako postati evropski šampion. Na 430 strana je obuhvaćeno svaki detalj. Ja sam tu bio jedan od ljudi koji je u tome učestvovao, zapisivao sam ono što su govorili Branko Stanković i Veljko Aleksić. Svakih 340 strana sam uzimao, odnosio gore kod Vladimira Cvetkovića i Dragana Džajića, oni su to analizirali i to je bio neki početak kako u 5 godina postati evropski prvak. Međutim, to se dogodilo mnogo ranije, posle 2,5 godine je Zvezda postala evropski prvak. Znači, postao je sistem, postao je rad, pošto danas gledam i slušam kako je sve to zasluga te igrača, te trenera, te pojedinaca. Međutim, ne, to je bio ekipni rad i svako je znao šta radi u tom delu posla. Pre nekoliko dana sam baš pogledao jedan kraći intervju sa Vladimirom Cvetkovićem, mislim na Arena televiziji, gde se on prisetio tih godina i između ostalog i one utakmice koja je prethodila evropskom pohodu protiv Milana u Beogradu kada je bila magla, kada je Zvezda u ponovljenoj utakmici eliminisana. I Cvele je tada rekao, možda je tako morala bude, ali kaže da se nije dogodila ta utakmica, možda se ne bi dogodio ni Bari dve godine kasnije. Pa dobro, Cvele je veliki mag, on ume da kaže. Pa možda se ne bi dogodila, ne samo ta, nego i ona utakmica u Kelnu. To su bila iskustva negativna, izvučene su pouke, složene kockice i onda se krenulo taj pohod Barija. Da, siguran sam da je Cvele u pravu. Prvo, Cvele je vrlo uman i po meni je možda je najbolji sportski funkcioner svih vremena. Zvezda se pojačala mnogo u naredne dve godine i zato došla do toga. Zvezda se pojačala, doveden je Belodedić, doveden je Siniša Mihajlović, da tadašnji transfer od 1 000 000 maraka, to je bilo stvarno fascinantno. Da, Zvezda je dobro radila, znala je šta hoće, projektovali su mesta koje im treba i na kraju, kad je skockan tim, krenulo se u osvajanje te titule. Kako je bio fudbal tada, kako su bili klubovi Zvezda tada, kako je sve to danas? Koliko je promenjeno sve u našem i uopšte evropskom fudbalu od 1991. do 2023. Pa to je teško porediti sada, tadašnji fudbal i sadašnji fudbal. Međutim, imate igrača koji bi dan danas bili asovi, koji bi uzimali veliki, pa zamislite koliko bi danas vredeo jedan Savićević, koliko bi vredeo Prosinečki, šta misli, da ne bi mogao Savićević da igra u bilo kom klubu danas, da ne bi Prosinečki mogao da igra, da ne bi mogao da igra Binić. Sve su to vrhunski. Jugović jedan koji je možda i najtrofeniji igrač na ovim prostorima, uzeo je dve titule Kupa šampiona i dva puta prvak sveta bio. Jugović koji je bio moderan igrač, trčao je puno, zatvarao je sve rupe, a znao je mnogo u fudbalu. Znači, svi ti igrači koji su tada igrali za Zvezdu, sigurno da bi i dan danas mogli vrlo dobro, da imaju vrlo dobre role u vrhunskim klubovima Evrope. Evo, juče je otvorena i izložba posvećena legendarnom srpskom italijanskom fudbaleru Mihajlović i Rossi, priča o fudbalu, šarmu i dobroti. Do sada nije Beograd video jednu izložbu u ovakvom formatu.
Pa Siniša je to zaslužio. Ja bih pričao jedan detalj možda koji se ne zna o Siniši Mihajloviću. Koliko je bio posvećen fudbalu i koliko je volao fudbal. Zato je i uspeo. Kada je došao u Zvezdu iz Vojvodine, molio me da ostaje posle treninga da radi još jedno pola sata, sat minimum, da šutira slobodne udarce. I dobro, ja sam mu obezbedio golmana, bio je to Kaluđerović, nešto smo ga častili. I Siniša Mihajlović je svaki dan posle treninga ostao jedno bar sat vremena i šutirao slobodne udarce. U početku je to išlo gore ka semaforu, malo smo se smejali, malo smo se zabavljali, međutim, kako su dani prolazili, Siniša je to sve bolje, bolje radio, počeo prečke da pogađa same raklje. I znači, vrlo, vrlo bitan element u njegovom uspehu je taj rad. Sigurno, kako je bilo tada saradnja sa Sinišom Mihajlovićem? Kako se sećate tog vremena? Pa, Siniša Mihajlović je bio jedan vedar momak, radan momak, raspoložen, voleo je život, voleo je društvo, voleo je da se kreće i po kafićima, voleo je da priča s ljudima, gostovao je u novinama, nikakvih problema sa Sinišom nije bilo. Pričali smo o fudbalu tada, kako je bilo novinarstvo tada, kako je sada, sportsko novinarstvo pre svega? Pa tada... Ima li tu razlike? To je ogromna razlika, danas je sportsko novinarstvo, ne samo sportsko novinarstvo, nego uopšte novinarstvo, mislim da je uništeno. Tada su sportske novinare izuzetno cenili, mi smo imali dobre odnose sa upravama, sa igračima, sa publikom, pisali smo dobro, pisali smo kvalitetno, pisali smo tiražno, to se jako čitalo i imali smo veliki ugled. Ja se sećam trenutaka, ja sam tada bio urednik sportske rubrike Novosti, kada je Mirko Marjanović, koji je bio tada premijer, na moj poziv prekinuo sednicu vlade i izašao da vidi o čemu se radi, šta je to tako bitno. Tako da smo imali veliku, veliku moć, naravno nismo to koristili u pogrešne stvari, nego smo koristili u afirmisanju sporta. Kažu da je tada priča bila da je tada Ivica Osim kao trener Partizana imao običaj da kada se negde putuje, novinari prvi ulaze u avion pa tek onda igrači i da je na taj način isto iskazivao poštovanje prema sedmoj sili. Pa jeste, ne samo Ivica Osim, i ostali treneri su izuzetno poštovali novinare. Često su nas zvali da se konsultuju, da čuju šta mislimo, da damo svoje mišljenje oko tima. Vrlo, vrlo su nas uvažavali. Osim je voleo novinare, bio je dobar s njima, sve do jednog trenutka do svjetskog prvenstva u Italiji. Tada se dogodilo nešto jako, jako ružno. Mi samo što smo došli u centar gde smo bili smešteni, bila je neka svadba i ostale su neka pića koja nisu sklonjena. I onda su novinari došli na konferenciju štampu, vidjeli to i pojedinci su iskoristili da napišu nešto što nije istina, da se to reprezentacija kako se sprema, napijaju se, slikali su te flaše od viskija prazne i tako dalje i to je Osima mnogo pogodilo i nije hteo da razgovara za novinare i to je bio nonsens, svetsko prvenstvo, naš narod čeka izjavu, selektora čeka izjavu, ne, on je bio dosledan sebi, nije hteo, ja sam ga molio posle da spusti loptu na zemlju i to je tek negde pred kraj tamo svetsko prvenstva počeo da priča za novinare. Zanimljiva priča. Mišo, knjige koje ste do sada objavili, monografije brojne, je li tako isto? Pa jeste, ponosan sam na monografiju Bari 20 godina. To je jedna lepa knjiga sa lepim slikama, sa lepim pričama i to ostaje za sva vremena. Zvezda danas, ajde kad smo već počeli da pričamo o Zvezdi. Zvezda danas ne bi prejudicirao ništa. Dajte malo da sačekamo, da vidimo kako će se uklopiti te kocke. Jeste Barak moderan trener, ali on ne poznaje mentalitet ovde. Doduše, nema šta ni da poznaje naš mentalitet, pošto ima 7 stranaca u ekipi, koliko vidim. Od koji će neki zadobiti državljanstvo, pa neće biti stranci, ali formalno, jel? Da, da. Ado će dobiti i Bukari, tako da će mu tu biti lakše da uigrava tim. Ono što se vidio se pomak u brzini. Znači, Zvezda igra brže i to je preduslov da se suprotstaviš u Evropi da presiđe. U Evropi i u brojnim razgovorima i sa bivšim trenerom Milevićem koji je na Kipru
i sa Dentanom, i sa Đelmašom, i sa mnogim poznatim našim futbolerima i trenerima. Svi misle isto, Ljubiša Tumbaković. Naravno, da Zvezda mora da igra brže. Da su ta pojačanja jako bitna, ali da, izvinjavam se, ali da je brzina vrlo bitna. Da ako nemaš snagu i nemaš brzinu, ne možeš da se meriš sa Evropom. Lako pretrče protivnici i onda se vidi gde smo. Ali dobro, ovo je dobar koncept, pa vidjet ćemo da li će zaživjeti. Zvezda je prikazala jednu solidnu partiju, ali tako, u prvom kolu turnira u Sankt Peterburgu, pobedivši 2-1 ekipu Zenita, koja je na papiru mnogo skuplja i kvalitetnija. Pa jeste, Zvezda je napravila dobar rezultat, dobro je igrala, ništa spektakularno, ali kvalitetno, ali ne zaboravimo ni da je Glazer odbranio dva udarca, jako interesantno, jako teško, ona jedan rukom i ona jedan nogom, tako da toga nije dobro. Golman je sastavni deo igre i očigledno da je Glazer pun pogodak. Vidjet ćemo dakle dalje šta će se i kako dešavati. Zvezda čeka za tek mesec dana, ako ne i mesec i po dana, žreb, s obzirom da po prvi put imamo direktnog predstavnika u Ligi šampiona, takođe po prvi put sa dva kluba Srbija ulazi u sezonu Evropsku Ligi šampiona. Pa jeste, to je posebno važno za Zvezdu zbog finansijskog dela, koji je ogroman, jer će Zvezda te financije koristiti narednih godina, dovoditi kvalitetne igrače, znači ima jedan preduslov da zadrži sadašnji status i da i dalje postiže dobre rezultate. Za Zvezdu je sigurno uspeh da prođe ovu grupu, što mislim da ima šanse, i to se Zvezdaši nadaju, naravno, da će ostati u Evropi dugo, dugo. TSC takođe ulazi u Ligu šampiona. Pa TSC je veliko iznenađenje za mnoge, za mene nije, zato što TSC su preuzeli ozbiljna ekipa iz Mađarske, stoji država iza tog projekta, koliko znam, mnogo para je ušlo, kad imaš para onda možeš da praviš i tim, da dovodiš igrače, da stvaraš nešto pravo, dobro radi sa mladim kategorijama, znači imaće uspeha sigurno. I to je dobro za srpski fudbal, da se pojavi još neka ekipa koja može da parira Zvezdi, Partizanu, Čukaričkom, da se prave te konkurencije. Bez te prave konkurencije nema ni napretka u fudbalu. Partizan i dalje u krizi, možemo reći, fudbalski klub Partizan. Mnogi nisu očekivali da će završiti sezonu na četvrtom mestu. Pa da, to je veliko iznenađenje i Partizanu. Ono što mene boli, recimo, kad je Partizan u pitanju, ne sviđa mi se što asovi Partizana i jake ličnosti, treneri, bivši predsjednici ne idu u Partizan. Tako da, posle razgovorima sa, recimo, Tumbakovićem, Ljubišom, koji neće da priča o Partizanu, ne želi. Evo, sa Milošem Đelmašem, masom Partizana, koji isto neće da priča o Partizanu, ali jednostavno ne mogu da kriju, kaže, mi ne idemo u Partizan. Sad, zašto ne idu, to oni znaju. Nije dobro kada asovi ostave klub, kada ga ne obilaze. Mislim da tu mora se napravi jedno jedinstvo, da se okupe asovi, da se okupe bivši treneri i predsednici, da sednu, da razgovaraju, da nađu pravi put za izlaz iz krize Partizana. Ovako neće biti dobro. Ivica Kralj je dobar dečko, dobar je direktor, vidim, vuče dobre poteze, ali nedostaju tu sredstva da bi kupili kvalitetnije igrače. Možeš nešto da se malo snađeš, ali bez velikog novca nema ni velike igre. Znači, Partizan mislim da treba da drži jednu vanrednu skupštinu, da se okupe asovi, da se okupe svi oni koji vole Partizan i da se na jedan ljudski korektan način nađe put iz krize. Mišo, fudbalska reprezentacija Srbije posle ne više godine, nego posle više decenija ima šansu da se plasira na evropsko prvenstvo. Kako vidiš uopšte dešavanja u našoj fudbalskoj reprezentaciji? Pa dobro, naša grupa nije previše jaka. Mislim da imamo dobar tim, fali nam malo atmosfere prave. Doći će ona, verujem, doći će sa pobedama. Mislim da nama nedostaje samo zdravi igrači. Da su bili zdravi, da nije bilo povreda na svetskom prvenstvu, sigurno da bi bolje i prošli. Ali tu je Pixi napravio grešku što je
ipak čekao te igrače koji su povređeni i tako dalje, tako da, a oni se nisu mogli da se oporave, nisu mogli da pruže maksimum i onda smo i tako prošli kako nismo očekivali. Znači, bitno je da ima na okupu zdrave igrače, kvalitet imamo, evropsko prvenstvo mislim da nije problem da ćemo se kvalifikovati, a postaje sad opet pitanje da sednu ljudi iz stručni štab, stručni odbor, da naprave plan, taktiku rada, organizacije, svega, da bi nešto više uradili sem plasmana na, sve, na evropsko prvenstvo. Fenomen Novak Đoković, najbolji teniser svih vremena, evo ga, dakle, u pohodu, nadamo se, ka 24. Grand Slamu. Pa, mislim da je Novak veliki favorit, to govore i kladionice sa kvotama. Znači, svi očekujemo da Novak osvaji taj 24. Grand Slam. Inače, apsolutni je, znači, lider sa 23 Grand Slema osvojena, to do sad niko ni uradio. Ispod njega je sa 22 Nadal, Federer ima 21 Grand Slam. I ono što je interesantno, stalni napadi na Novaka Đokovića i forsiranje, recimo, Federera, evo i na Wimbledonu je bilo da priča da je Federer najbolji u istoriji tenisa, što je meni zaista smešno. Pa sam duel između, međusobni duel između Novaka Đokovića i Federera govore u prilog Novaku Đokoviću. Oni su odigrali 50 mečeva, 27 je dobio Novak, 23 je dobio Federer i tu je razlika i po Grand Slamovima i po svemu ostalom. Znači, Federer ne može da bude, Federer je divan, ovako da sa dobar sportista, vrhunski, najbolji u svoje vreme jedno, dok se nije pojavio Novak Đoković. Nažalost, njegovu, a na našu sreću, pojavio se Novak i Novak je najbolji svih vremena i tu nema nikakve dileme. Mišo, da je Novak, na primer, da je državljanin švajcarski, a dolazi švajcarski ili iz neke druge zemlje, ja mislim da bi imao drugčiji tretman širom. Pa bravo, kolega Simiću, to je suština. Ne samo da je švajcarski, da je iz Engleske, da je francuske, da je iz Italije, sigurno da bi imao bio bog svuda u svetu. Ovako im smeta svima, ne znam zašto. Pa smeta, Srbija smeta. Ali Srbija nije imala bolji marketing nikada, ja mislim, u istoriji. Ne, to što Novak radi, sad uz njega i Jokić. I Jokić, naravno. Znaš, to je neviđen marketing, Srbiju zbog njih i vole, i priznaju, i cene, i može mnogo da se uradi zahvaljujući njim. Da, ne vole ih ovi što ih pobeđuju, znaš, nikako da im oproste što su bolji, ali dobro, to je život. Spomenuli smo Jokića, kako viš njega? Pa Jokić je divan, da, to je, on je poseban, pogotovo zbog ove ljubavi prema konjima i on je sad u Italiji na trkama, prati svoje konje, voli to, a i fascinantna je njegova izjava protiv osvajanja NBA ligi, kada su ga pitali, jo, kako sad on, pa kaže, pa dobro, normalno, pa kaže, ja imam i važnije stvari, ja više volim moje konje od ove titule. Tako da je za njih to bilo strašno, jer u Americi ti trijumfi, te pobede su čudo. Ja ne mogu da zaboravim, bila je jedna anketa u Americi, u američkim novinama, sa olimpijskim šampionima, gde su ih pitali da li bi oni pristali da uzmu olimpijsko zlato i da posle 6 meseci umru, nestanu. Verujte da je 95% sportista američkih reklo da, samo da uzmemo medalju, pa posle možemo i da odemo na sve. Jokić je drugačiji, možemo reći, i tako ima i drugčiji medijski nastup u Americi, zato ga i voli cena isto takođe. Pa jeste, on je poseban, pa specifičan, neobičan, pa takav je i Novak Đoković isto u razgovoru sa novinarima sa strane. Ja sam imao priliku da budem s njim u Monte Carlo, pravio sam posljednju klapu za film Kako postati šampion sa njim, pa to biti sa njim, to je doživlje, stvarno. On je toliko šarmantan, toliko prirodan, toliko pleni, poseban čovjek. Ne samo sportista, poseban kao čovjek. Znači, vrednost neviđena, kvalitet ogroman. Takav je i Jokić. Jokić. Serijal Kako postati šampion je imao lepu pažnju i dobre ocene. Kako sada vidiš taj serijal i šta nam ovo pripremaš?
Pa dobro, taj Saril je završen, sve što je prošlo, to ne treba puno pričati. Lepo je bilo, u tom serijalu je bilo 40 najvećih šampiona Srbije svih vremena. Bio je to veliki posao, težak, uradili smo ga, prikazan je na RTS-u i serijal je išao. Evo sad mogu ponovo da ga aktiviram, pošto je istekao na ugovor od 2 godine, može da ide na druge televizije. Ok, ako nekog interesuje, priča Đokovića, Đorđevića i tako dalje, 40 šampiona, kako se postaje. To je bilo namenjeno deci. Deci i roditeljima da čuju od najvećih šampiona Srbije koji su osvojili najveće medalje, kako do uspeha, kako postati šampion, koji je put. I oni su tu nedvosmisleno rekli kako se stiže do uspeha. To je, znači, to, vidjet ćemo kako ćemo to da obnovimo, da osvežimo, pa mislim da je zanimljivo, pogotovo za decu, za škole i pogotovo što nam fali tako nekih kvalitetnih novih stvari. Što se tiče novih projekata, radim nove filmove, radim intervjue za MBS sa našim najvećim sportistima. Dakle, Britko Pero, Miodraga Miše Stojanovića se može pročitati tekstovi, je li tako? Jeste, na Max B Sportu. To su veliki intervjue, to nije onaj sistem portala kratko, brzo, kratko, jasno. Malo su duži tekstovi o životu, radu, neke zanimljive stvari i uvek sam imao pitanje, evo to kolega možemo da radimo i ovde, Simiću, pitao sam te asove da kažu nešto što nikad nisu rekli, da nešto da izvuku što nisu smeli, što nisu hteli, što... I to je dosta ovako uspešno i dosta atraktivno. Kad nam neko kaže, evo, ovo nisam nikad nikome rekao, pa evo sad kažem, tako da je to neka ekskluziva. A što se tiče ekskluziva, malo bih pomenuo nešto i vezano za Fudbalski savez. Mislim da, malo je škakljivo, ali je dobro, prijaće možda gledocima. Fudbalski savez je u ovom trenutku, čini mi se da mu je malo nedostaje kolektivne pameti. Radi se o profi licencama, to znači o licencama bez kojih ne možeš da vodiš klubove prve lige i super lige. Znači, treneri bez toga ne mogu da rade. Ono što je zanimljivo i što je prosto neshvatljivo, odbijen je čovek, verovali li ne, koji je najtrofejniji srpski trener. Ljubiša Tumbuković ima 9 trofeja, 7 s Partizanom, 2 u Kini, ali ovaj čovek, ovaj trener ima 19 osvojenih titula, kupova, trofeja. Taj čovjek se zove Milutin Mića Sredović. On je otišao iz Spartaka i Subotice pre 21 godina u Afriku zato što nije mogao da dobije šansu ovde. Vodio je prvi tim samo 5-6 utakmica. I onda iz Nevljena otišao u Afriku i onda je tamo pokorio Afriku. On je za 21 godinu osvojio 19 trofeja. 3 puta je bio kandidat za trenera godine Afrike, što je velika stvar. Bio je selektor u 3 reprezentacije. Skupiti tolke trofeje, tolke uspehe, to je strašno. I takav trener, zamislite, ne može da rade u Srbiji. Ne može dobije licencu. Ne može da dobije licencu. Kaže, evo ovako, kažu da to nije u interesu srpskog fudbala. Pazite, to je sad smešno. Šta nije u interesu? Nije u interesu srpskog fudbala. U srpskom fudbalu radi najtrofejniji srpski trener. Pa to je stvarno apsurd. E sad, koje su to radnje, kakve su to mučke, ko koga go, šta, toga uvek im. Tu kažu da je ograničen broj tih licenci koja može da se da i onda je zato navala na tu i zato... Broj licence je 18, ove godine je bio 18, 20 u stvari, ali je UEFA donala odluku da 2 žene, ženski treneri moraju da dobiju, UEFA forsira taj ženski futbol. 18 je bilo, ali pazi, među 18, da ne može da dobije... trener koji je najtrofejniji trener u srpskom fudbalu, to je strašno. Bilo je tu i nekih intervencija, pošto je Milutin Sredović veliki Srbin patriota, on je dosta učestvovao u dobijanju EXPA, lobirao je sve afričke zemlje. Veliki je Srbin patriota i radio još neke stvari o kojima ovde ne bi smeo da pričam, da ne bi bilo nekih kontra radnji. Ali ja mogu da kažem kratko, znači na otpriznavanju Kosova.
Znači, vrlo je pomogao Srbiji u mnogim stvarima politički i tako dalje. Znači, morali su malo da ga cene, da gledaju što je uradio, a ne zbog toga, nego što on je ima takav pedigri, toliko titula da sigurno je najbolji kandidat od svih ovih 18 koji su prošli. A brojke sve govori, je li tako? A brojke sve govori i to je stvarno sramota srpskog fudbala, mogli bi malo da razmisle, ne znam ko bi to trebao da rešava, ali ne bi trebali da puste da ja Milutin Sredović ne može da bude, da dobije profilicencu, u stvari da krene u školu za profilicencu. Nisam znao ovu priču, hvala Mišo što si nam je ispričao ovom prilikom i nadam se da ćemo pomoći bar da se ova nepravda ispravi. Dalje planovi? Pa ništa, eto, borim se, hoću da isteram tu licencu, da dođe na pravo mesto, znamo gde je pravo mesto i ko to može da reši, ko ispravlja nepravde. Mislim da u ovoj Srbiji je mnogo nepravde, treba ih ispravljati, tako. Dalji planovi, sedimo, radimo, pišemo, gledamo sport, pratimo to i eto, to je tako. Hvala puno na gostovanju i puno sreće, vidimo se uskoro ponovo. Bilo je ovo predstavanje koje možete pratiti na našem YouTube kanalu. Vraćamo se odmah.